Za 2022. planiramo izradu strategije ljudskih prava, godinu dana rada, sa najvećom mogućom uključenostu svih, da razumemo koliko su ljudska prava važna. Ljudska prava kod nas često imaju skoro negativan ton, kao, ma šta ti tu meni ta ljudska prava, to samo zloupotrebljavaju ovi jaki i bogati. To nije. Ljudsko pravo je najveće dostignuće ljudske civilizacije, a to je da nam je hiljade i hiljade godina trebalo do 48. da zaključimo da su svi ljudi među sobom pred zakonom jednaki. I potrebno je mnogo promene u političkoj kulturi, mnogo promene u vladavini prava, mnogo promene u međusobnom ophođenju, da bi zaista imali, kako da vam kažem, udoban osjećaj da ste u zajednici koja vas štiti zato što ste ljudsko biće. To je strategija ljudskih prava. Radit ćemo i podršku zakonu o civilnim žrtvama rata, kao i o zakonu o nestalim licima. Dakle, bavit ćemo se sa stanovišta ljudskih prava, onim što su lične tragedije, porodične tragedije, koje mi kojih nismo lično doživeli i ne vidimo koliko su strašni i koliko zahtevaju solidarnost, pomoć, razumevanje i podršku zajednice.